Rukometaši Vojvodine u nedelju 29. avgusta dočekuju švajcarski Kadeten Schaffhausen u susretu prvog kola kvalifikacija za Ligu Evrope. Utakmica će biti odigrana u sportskom centru Slana Bara sa početkom u 17:30. Ulaz na meč je besplatan, ali će biti moguće ući u salu samo uz ulaznicu koja je rezervisana trebovanjem na e-mail adresu pressrkvojvodina@gmail.com. Broj karata je ograničen, pa iz kluba apeluju da ljubitelji rukometa obezbede svoju ulaznicu što pre i na vreme. Vojvodina je osmostruki uzastopni šampion Srbije. Grupnu fazu Lige Evrope igrala je 2014. godine, a potom i grupnu fazu Lige šampiona.